Velika količina vode ovog popodneva zbunila je sve one koji su prolazili kroz ulicu Vašarište. Naime, oko 15 časova došlo je do pucanja vodovodne cevi, a odmah po prijavi ekipe javnog komunalnog preduzeća Vodovodi i kanalizacija izašle su na teren i počele sanaciju na mestu na kom je došlo do pucanja. Ekipa je izašla na teren i smo utvrdili da je došlo do pucanja cevovoda PVC FI200. To je malo poveći cevovod i evo ekipa je ovde već na terenu i radi. Ovde u pitanju PVC cevovod, inače na ovoj trasi mi imamo inače problem i tu bi već imamo i razmišljanja da ovaj deo cevovoda čak i saniramo, odnosno zamenimo, ali ovde je došlo do pucanja na delu cevovoda za koji ne možemo reći da je stari, ali razni su razlozi zbog koji mogu dovesti do pucanja cevovoda. Velika količina vode bila je na putu, ali i na prostoru ka stadionu fudbalskog kluba Radnički. Velike cevovod, znači velika ogromna količina vode koja ističe u prilikom ovakvih kvarova, ali ovaj iskop koji je sad napravljen na licu mesta je isušen i ljudi već u veliku rade. Kvar je veliki, ali je praktično na neki način uobičajen. Nije ništa posebno vezano za ono što se nama svakodnevno dešava na vodovodnoj mreži. Meštani iz ovog dela grada, kako nam je rečeno, u javnom komunalnom preduzeću Vodovodi i kanalizacija, vodu su dobili negde oko 19 časova.